Прошу владі Базарджан. Там чувай, там го чувай. О, там ништа не пишеш, ништа не пишеш. Suljagina faca, aj prošetala do Mostara grada. Luta faca, počaši sama, ona traži moju Bazarđana. Nađe moju crnom dućanu, ne vola mu jo, daj mi oku zlata. Ništa ne priča, ništa je, završna priča. Čuli smo da ste poželili da zapjevate, pa rekao da vam radi. Da bih započeo da živam. Više, bro, sad sam gore od Hibeta, imamo 10.000 noća. A mogu se da živite ga teško u pičku materiju. A sedi danas, danas je rođak. Stane, stane. Rođak je. I ona je ovako gleda. Dobro ti kare što se razestituje. Moriš ovo nižu. I drugo se ne ima i para da vole. A ovo je Boga mi. Gura je gura ima. Ne, stvarno to kaže. Ti nama živi u nas. Kaj malo i vada, ti kao? Ni. Jebote, kad budeš imao, neš moći da mrdeš, a i ja, hvala Allah, hvala komu, njemu hvala i još mi drži. Dobro, dobro, nekak. Meni će popis iz Gine, piše, ali budu se materak, mater umrla nena i gotovo. Zvano te zemlji. Pa eto, nek izburaš, viš toliko i došlo. Ne, ne, ne. Prosio da šera, ona je šera kod sova i ne uživo sa života, sutra da je krepa njim žena. Zato nema ništa. Pre toga što sam prožerao sve. Grajba, krahušću ti ništa ne radiš, jebim na plaću. Jedno mi je nekako ne boli me kura. Stvarno, znači, što? Da, vam baci ruke. Ja, brato, ona je... Znam da samo neću vidjeti ništa. Pa to sad, jedno, ćeš slika. Kako da te lahi, da te mati jer vidi... Ozbirao ti. Jel ozbirao, dobro ili nije? Ama držiš svoje, ono je da imate 4 godine vero da živio. Ja sam uvijek bio Ilija, za druga ništa ne mogu da budem. Treba pušta, ne jebem ja to Buranzovo. Živu silu. Ja sam iz Beograda, posle toliko vremena došla, čita vrat. Da prvo u mojom Mostaru sa mojim narodom. Izgubio brata, majku, brata ovo djete od 20 godina u Bijenu. Brat iz Ali 100% u armiji. Ja fest ovo inkrat. Ej, pustite me sad lepo, vička mater moram da radim. Ej, šaj, kad počneš šta? Vakat je bio više. Ajmo ljudi. Vakat je ovo bio više. Ali na prvom mjestu posao je moj. Cijenim. Ako budemo galamili od ozdo iz
Kurs je učio od Peta. A Galarci? Vidim Galarci. Ej, Ilija, hajde jednu sliku vrti skupa, hajde, hajde, briši, briši, pjevaj. Ma bravo. Odlično super. Gdje si prkao? Jesi ti bio, jesi? Gdje, jesi? Čez god je sve bilo, šta ima? Kako si ispao? Gdje bila? Gdje, kako sam ispao? Neku noć za onaj, za slogu. Za kubizmu. Aha, dobro je ispao. Jesam. Na zvijezde. Samo ti ja tako volim, znaš. A voli za glavu, jel da šta će? Ja volim raje, jel da ti. To je čovjek, to je čovjek. Stare, meni iskorilio za zvijezde, sam ima puno zvijezda. Ja li je u stanu soba 3 za 4 i plaća 2 stoje. Kakav, hajde je jebo, ti ja mate. Galan ćemo majstore sve stage, majke. I hoću. Šta ja znam, nisam ja, onaj, pali mi blica za u dubinu i onda je bilo puno onih, znaš, ovdje je tenda i to, ali bilo je, napravio sam jedno 200 i od tih 200 ja stavio ću. Ajmo, ću u kuću. Prošlo sam ja sve. Čao, Rins, kako? Jo, pokusim.